Ali ga još jedan tigar. Vata moga šarenoga. I ovaj drugi šareni ljudi. Dva šarenka, vidite ljudi. Pa dva šarenka me čekaju, bre. Jedan umiljati beli, jedan divilji. Dva šarenka izuzetna. Petak, ljudi, petak prepodne. Rano sam krenuo, pošto treba da idem na pijacu. Sad ćemo da im damo odmah ovde. Da im damo da jedu. Vidi ga, šareni, ne beži. Jo, vidite, ljudi, ne beži šarenko. Srednji divlji mi ne beži. Ovaj beli je umiljat. A ovaj šarenko srednji, vidite ga, ljudi. Vidite kakvi je lepotan. Dobro. Sad će oni njime. Ovaj šareni. Ja, vidite, jedi. Vidite, jedi doručka. Vidite, vidim ova dva lepotana moja ovde. Ovoga šarenoga srednjega mačka i ovoga beloga mačka. Ajde sad ručkite, doručkujte kako hoćete, da jedan čupa art. Ljudi, to je to, vidite, evo me ovde, blizu sam ove šupe, ove izuzetne, strašne šupe, bolničke, napuštene, od pre možda 50 godina. A zašto je to služilo? Pa za neki odlaganje nekog otpada, boga pitaj. Bilo je tu svega i svačega, uglavnom. To je neko sklonište za cicke preko zime, kad je neko nevreme, jake kiše, zimi imaju kutije naložene i one tu spavaju, donosimo hranu i to je to, ljudi. A ja sad idem da ostavim, da damo još ovom šarenku. Ja sad idem da odložim ovaj granule, tamo da podignem, da ne može neko da im uzme i oni se penju gore, jedu te granule, ljudi, to je to, Dejan čupa art. To je, ljudi, cela priča. Takva. Dobro jutro, petak. A gde je ova tvoja drugarica, bre, Julija? A gde je ona, bre? A gde ti je Julija jutros, bre? Kako je nema, bre? Kako je nema? Gde je Julija jutros? Gde je Julija otišla? Gde ti je otišla Julija, bre? Gde je otišla Julija? Izuzetna panter cicka je ovo, ljudi, vidite kakva je. A vidite, on nikom ne da da se mazi, jedno meni dozvolila, vidite, ljudi. Samo je meni dozvolila, samo meni ima, u mene ima poverenje, ljudi. Samo u mene ova cicka je specijalna, vidite. Niko živi, ne može da je mazi. Evo vidite. To je to, ljudi, a sad ćemo da je damo nešto da jede. Evo vidite, kao što vidite, doručak za ovu izuzetnu cicku panter, a nema mi Julije, šta da radim? Nema, ovdje okolo ću da pogledam šta se njom dešava, desi se tako da nekad ne dođe. Ovdje ima ova profesorka žena, ona kasnije ovdje prolazi, pa kad je vidi, ona je da. Ali eto, sad je nema, ona me uvijek čeka tu. Njih dve su kao dve drugarice, najveće. Kao dve sestre, dve drugarice, ali trenutno nema Julije. Petak je, ljudi, malo sam poranio, zapravo nije nešto specijalno ni rano, sad već ima 7 sati i malo više, 7 i 10, 15, pošto treba da odem do pijace,
da odem do pijace, da vidim šta se dešava, ima li robe, cena i sve drugo. To je ljudi, to je jedan čupa art. Ajde, ajde, ej. Ajde, ej. Bacio sam u pače salamiške. Mać, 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 mać. Evo ga stiže i beru. Stariji. Sin od Blavice. Sad ćemo da vidimo. Da vidimo, da vidimo da li sme da jede. Da li ne sme da jede dok Lavica ne kaže da jede. Vidite da ne sme da pipne. Evo ga ipak, ipak, ipak dobija dozvolu. Lavica ne bi iscepala kao papir. Evo mi stiže mi nada. Stiže mi nada. Evo ljudi, stigao je jogurt, pogledajte. Stigao je jogurt, stigli su gore. Vidite da im je kao slava, kao da slave danas. I salame, i džiga, i sve živo, jednok i mačak. Evo je Lavica koja kontroliše sve ovo ovdje, ljudi. Evo, sada sam ja donijela im jogurt, pošto je topao dan. Vidite, ljudi, jogurt. Onda sam donijela sam svežu vodu. Jogurt, evo, jedu, deki je doneo granule i ostalih salama. Nada je, vodu si promenula, vidim sve čisto. Vodu sam uzela sam novu, učiniju sam, otišla. Pogledajte, ljudi, sve se sija, vidite. Vidite kako je sve novo. Čista voda je nasuta, eno čisto ti ono beru se. Sve vidim. Jogurt, evo, sada piju. Jogurt. Danas im opet onaj tu toku dan, opet jogurt. Dakle, sad im je sve pojačano, pojačano, totalno, da. Vidite ljudi. Ovo moram noćas baciti. Evo ljudi, pogledajte, vidite ko je vredan jutros. Ko je vredan, Nada je u 5 sati ustala. U 5 sati je ona ustala, ljudi, ako ćete verovati, gledajte, gledajte. I opet sve stiže, ide sad privatno da radi poslove, sve žive, da završava. I opet mačke i sve živo. Ljudi, vidite kakva je borba, borba dobra, radi se, trudimo se, prisutni smo na sve strane, sve stižemo, sve se može kad se hoće, a vidite, pune činije i cicke su, hvala Bogu, sve dobre, zdrave, a mi ljudi idemo dalje, Dejan Čupa Art. Podržite ovo, subscribeujte, lajkujte, ljudi, šerujte i tako pomagajte rad ovog kanala Dejan Čupa Art. Mingalac, doručkuje kao što vidite, mingalka, evo i sve ove cicke jedu. Mac, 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 mac! Ja vičem i dalje c, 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 c. Evo je i crno-bela. Ovo treba da odluči koji će da jede. Evo vidite, mingalac kraljevski doručkuje. Ajde, jedite. Šta je sad? C, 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 c. Kao što vidite. C, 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 c. Jedi. Dejan Čupa Art. Podržite, subscribeujte, lajkujte, odelite, šerujte i tako pomagajte rad ovog kanala Dejan Čupa Art.